bi, je, ja mislim nije malo ništa. Doslovno, tu je moj kuma sin, pokazatovan ga. Evo ga, ovo koje je na telefon, to je moj kum, kao poznati TikToker, ovo nam je prvi video i 5000 lajkova za video i moja, i naša si ptenkinja koja će nam pomoći da testiramo. Kako možemo biti na kompjuteru, možemo nam doći, možemo tamo punjatno. Jedino što nismo slušali vaš često, ali slušamo Lady Bijana. A jesi slušala ovo? Lady Bijana! Jedino to rijetko slušamo, slušamo ne najbolje. Ali slušala si isto. To mi je Luka, puštao, brate, mili Luka mi je to... Jesi ja uslušala? Baki, smijem da igram batu. Baki batova. Upela mi dao. To mi je Miloš, puštao. Brate, kako... Doslovno, oj, najbolje je sekret, znači, kupio mi za nekoliko eura, sad igramo Dotu, ne znam kako se kamera pali, upisajte mi u komentara kako se ova kamera pali. Doslovno, tudna, doslovno je tudna za kameru, znam je, i to. Evo. Sad igram protiv botova. Dobre pesme sa TikToka i od Lidera. Jesi slušala... Ovo si sigurno... Baki! Stvarno! Baki, te trebam... Koj trebam da odaberem. Ovo pesma. Dobro. Ja sam ujeta, sam je puštala, sam ujeta. Ma, te kutizma, mamo, najbolj... Sada smo u 12. Znači, izašli smo u 8. do 12. Mislio sam da smo na... Ali neko sam ujeta. Hvala, možda smo protiv botova ljudi. Ja sam puštala. Bukvalno sve čujem. Ako to čuješ... E, okej, možemo krenuti. Lagano. Ako mi ne daš nešto teško? Lagano smo krenuli, ne znam što. Prvi put. Ovo sigurno nisi slušao. Treba nam ovikova žaba. Hvala. To mi je drugarica puštala, ali dobra je stvarno. Stvarno je dobra, ali drugarica mi je puštala. Baki! Ovo sigurno nisi... Ovo je slušala. Baki! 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 Balša! Ovo je moj drug puštio ovu pesmu. Čekaj. Evo. Njegova pesma. Vidite kakav je kum, mese, a si tenkinja ga gleda sa telefonom da ga razbije, zamislite mi drugarice. Samo... Mije! Jeste, ja sam nije telefon! To je čula na YouTube. Smejala se s njom. Koji vam je mi da? A ja se nisam znala. Ali znamo svi za Stumble Guy. I da je Stumble Guy školko je. Dobro, ja, Manu, svi ko to radi, Joban. Ne si ga. Moja moja kao. Doslovno sam uspio. Nikog nije. Jesi ovo slušao? Ne znam šta. Ne znam zašto ovo ne pokazuje. Ich kann das hier nicht mehr. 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 Ich kann das hier nicht mehr.
sa. To nije. Nina. Balsa. Hm? Kad dobija slonu na mapu bi ti trebalo biti na... Jesi ga uslušala? To je pesma koja ima na TikTok, a narod sam slušala pesmu. I ja isto tako je. Imam svašta nešto, neko tako da ono sva. To sam slušala. To je jedna pjesma koju sam ja. Ja sam slušala. Može se desiti da nam sad nastane stvo. A to sam slušala u Zvanici, kada je spavala. Ne znam šta sam uratala. Jesi ja vas slušala?
ljudi. Ali da prepakujemo kuman. Baki, vidi tatu radi. Baki. Baki, baki, vidi. Vidiš šta mogu raditi. Ali je zaključan, ne može, zaključan je. Nemaš nula, kid. Došao, ne znam koliko video traje. Mogu vidite sad. Ko mi je nekako gluh? Je pila. Baki, ali mi pomoć. Baki! Imam ideje! Koje? Za video, jel? Ja vidim igram Stambol, mogu. Većinu pesama sam slušala. Jesi slušala ovo? Šalim se, jednu sam slušala. Ali da ljudi moji, nekako sam mogu nalazim šta radim, ja sam noob u Stambol. Imam special. Special skin! Zamislite to da vi ima od vas je kuma ili rodaka. I to je to, da se svi tite ovog vidjeti. Pa, i kupite detris.